Najglavnije je da rešavamo problem impotencije moje, koji prevazilazi sve mere i granice, neizdržljivo mi je, 12 godina ne može da mi se digne. Znam da čekaš taj dan, Jovana, i da ćemo tad sve postići. Eto. Sve dok smo živi, više od svih mogućih genija, naučnika i tako dalje. Nemam struje, snalazim se, nadam se da će se to što pre desiti. Ja sam radio na tome. Preporučuju su mi sve i svašta, ali najbolje u Nemačkoj. Tako malo o tome ti pričam, a volio bi da se to desi, eto. Ja imam 30 godina, sad ćeš i ti. Volio bi da se desi u našim 30-ima. Mislim, u 30-oj. Samo da vidiš da sam sredio sad. Ja osvetljavam sebe. Skroz sam bez struje trenutno. I ne mogu do Niša. Imamo kumove sa jahtom koji će pomoći u vezi tog problema. Eto. Još jedan snimak u vezi impotencije. Volite Aca jako puno. I ceo Niš. I pozdravljam sve u Nišu koji me podržavaju. Nismo glupi, nego eto, pod impotencijom pričam. Ajde, ćao.